Pozdrav svima, u ovom videu, a i u nekoliko sljedećih videa, ćemo se baviti ispitivanjem toka jedne funkcije i skiciranjem njenog grafika. Dakle, rešavat ćemo grafik funkcije y jednako x ln na kvadrat od x, ili možemo da kažemo ajde f od x, jednako x ln na kvadrat od x, sve jedno. Dakle, za ovu funkciju da ispitamo njen tok i da nacrtamo grafik funkcije. Sad od škole do škole, od fakulteta do fakulteta, od asistenta do asistenta, od profesora do profesora, postoji više načina za ispitivanje toka funkcije i za nalaženje. Za ispitivanje toka i za skiciranje grafika funkcija. Ono što ću ja uraditi u ovom videu kao i u ostalim videima jeste da ćemo mi praktično rešavati ovaj zadatak u pet tačaka. Prva tačka bi bila da nađemo domen naše funkcije. Dakle, domen funkcije bi bilo nešto pod broj 1 što da radimo. Domen funkcije. Hajde malo da posmatramo gde je definisana ova naša funkcija. Da bismo posmatrali gde je ona definisana, hajde da posmatramo funkcije iz kojih se ona sastoji. Ona se sastoji iz funkcije x. Znači, ako posmatramo ovu funkciju x, kakva je ona? Da li je ona svuda definisana? Nacrtamo grafik funkcije y jednako x. Može, ajde, kažemo, imamo tačke 1, 1, u nuli je 0. Dovoljne su dve tačke za skiciranje neke linearne funkcije. I to je nama y jednako x. Dakle, kao što vidimo, ona je svuda definisana na celom domenu, jer može da uzima x bilo koju prednost od minus beskonačno do plus beskonačno bez problema. Šta je s ovom našom funkcijom ln na kvadrat x? Da vidimo prvo kakva je situacija sa funkcijom ln od x. Kakva je funkcija ln od x? Funkcija ln od x, kažemo ovde tačka 1, izgleda ovako. Kažemo y jednako ln x. I kod nje je značajno to što ne može da uzima vrednost sa x koje je negativno. Dakle, od minus beskonačnosti do nule ne može da uzima vrednost, već može samo da uzima pozitivne vrednosti, jer unutar ln-a ne možemo kao argument da stavimo neki negativan broj. Možete to, recimo, proverite ako uzmete u digitronom i probate da nađete logaritam nekog negativnog broja, najverovatnije će digitron vratiti neku grešku. Dakle, vidimo da je ovde ta naša funkcija ln od x je definisana tako da ide od 0 do plus beskonačno. Isto tako je definisana i ova funkcija ln na kvadrat od x. Dakle, da ne bude zabune, kada vidite u zadatku ln na kvadrat od x, to je funkcija koja može na drugi način da se napiše kao ln x, pa sve to na kvadrat. Dakle, praktično ispitamo i vidimo kakva je funkcija ova ln x, a ovde dodatan kvadrat praktično ne utiče na njen domen. Tako da, domen ove funkcije bi bio, što se tiče x-a, x je definisan svud od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, ali ln je takav da je definisan samo od 0 do plus beskonačno. Dakle, ovde ta funkcija nije definisana, ovde je svuda definisana. Pa onda praktično presek između ta dva domena će nam dati da je domen naše funkcije
ide od nule do plus beskonačno, gde nulu možemo da uključimo u naše razmatranje. To bi bilo to što se tiče ovog videa. U nastavku ćemo krenuti da rešavamo dalje ovaj zadatak. Zadatak smo našli samo domen funkcije, rekli smo da je on od 0 do plus beskonačno. Možda sam vas malo zbunio crtajući ova dva grafika funkcije x i ln na kvadrat x. Obično na ispitu vam čak i to ne treba da se crta, već samo da razmislite šta može da bude od argumenta, odnosno argument x koje sve vrednosti može da ima. X ovde definisano može da bude od minus beskonačno do plus beskonačno, a kad je argument unutar logaritma, može samo da bude od 0 do plus beskonačnosti, pošto logaritam od negativnog broja nije definisan. I onda kad presečemo ta dva domena, dobijamo da je rešenje domen od 0 do plus beskonačno. Sada sledeća stvar koja može da se uzme u razmatranje, mada za većinu zadataka koji se daju nije potrebna, tako da ovde je ni nećemo smatrati kao neku posebnu tačku, nego ćemo je smatrati kao podtačku, da kažemo jedna, kažemo pod 1,5 da bude, tačka 1,5, gde ćemo videti parnost funkcije, neparnost i periodičnost. U 99% funkcija koje budete radili se može videti da niti su parne, niti neparne, niti periodične. Dakle, retko kad će se desiti da važi nešto od ovoga. Ovde kod nas možemo iz aviona bukvalno da vidimo da neće važiti ni parnost i neparnost, ni periodičnost. Za parnost i neparnost je zato što domen naše funkcije nije simetričan. Dakle, kada bi neki domen funkcije bio takav da i sa jedne strane kada je x negativno i sa druge kada x pozitivno budu isti odseci gde je definisana funkcija, onda bismo mogli da sumnjamo da li možda postoji mogućnost da je funkcija parna ili neparna. Za periodičnost ovde nije uključena u našu funkciju ni jedna funkcija koja je periodična, što ne može da nam da nikakvu mogućnost da posumnjamo da možda može ova funkcija da bude periodična. Sad parnost, neparnost, periodičnost. Za parnost, da dokažete da je funkcija parna, najbolje da uzmete f od minus x, da vidite šta je to, i to posle malo računanja treba da se pokaže da je isto što i f od x. Znači ovde bi f od x bilo kada bismo svuda ovde, gde vidimo x, ubacivali minus, i to posle malo rada da bi trebalo da se pokaže da je f od x. Što naravno u našem slučaju nije tačno, zato što funkcija ne bi mogla da bude definisana za ovde neko x koje je negativno. Isto tako neparnost bi se pokazivala tako što opet uzmemo f minus x i posle malo računanja se vidi da je to jednako minus f od x. Dakle, ovo parnost, a ovo neparnost. Slično bi bilo za periodičnost da recimo f od x pa plus neki period bude jednako f od x, ne znam, recimo ako je 2pi periodično, x plus 2pi da je jednako f od x, to bi bila periodičnost. Recimo ako bi bio 2pi period ili tako nešto, međutim ovde kao i u većini primera koje ćete dobijati na ispitima ili koje ćete vežbati, retko kad se dešava da je funkcija parna, neparna ili periodična. Sada idemo na tačku broj 2, u kojoj ćemo
ispitivati ponašanje funkcije u krajnjim tačkama domena. Dakle, kažemo ponašanje funkcije u krajnjim tačkama domena ili poznatije ova tačka može da se nazove i samo asimptote. Dakle, probat ćemo da nađemo asimptote ove naše funkcije ukoliko one postoje. Ovaj deo zadatka ćemo raditi tako što ćemo gledati domen i na osnovu njega svuda gde vidimo neke krajnje tačke našeg domena ćemo nalaziti limese. Recimo ovdje imamo limes kada x teži nuli, zato što ovdje je domen nula, od f od x. To je dalje jednako limes kada x teži nuli od x ln, ajde ovako da je pišem, možda je bolje da vas ne buni. Može da se piše na dva načina, kao ln na kvadrat x ili ln x, pa sve to na kvadrat. Dobro, sad je potrebno da nađemo ovaj limes. Sad ne znam da li malo da vam ispričam priču koja možda za ovaj zadatak i nije toliko bitna, ali kada budete radili ovu drugu tačku u zadacima, bit će izuzetno od velike koristi. A to je da različite funkcije imaju različite brzine menjanja svojih vrednosti. Kao što imamo i brzine kretanja različitih životinja. Neka je brža, neka je sporija. Od funkcija, možda, ajde malo da nekako predstavimo da vam ostane dužu sećanje. Najsporija funkcija je logaritamska. Dakle, kad kažete ln x, to je veoma spora funkcija. Brža funkcija od nje je x. Brža funkcija od x je recimo x na kvadrat ili x na tri polovine i tako dalje. Brža funkcija od x na kvadrat je x na treći i tako dalje. A najbrža funkcija koja može da zapadne je eksponencijalna funkcija. Ona je najbrža funkcija, dakle funkcija koja ima najveću promjenu vrednosti. Tako da vi kada ovdje gledate i kada nalazite vrednost limesa, kada on teži nekoj vrednosti, uvijek razmatrate brzine funkcije. Ovdje recimo kada vam se sukobljavaju brzine funkcija x i ln x, u većini slučajeva je x dominantan, zato što on mnogo brži od funkcije x. Tako da praktično kada gledate limese, možete da se ograničite na gledanje samo ponašanja x. Mada u ovom slučaju baš i nije reprezentativan primjer da možemo to da koristimo, ali opet ponavljam, u nekim situacijama gdje se rade limesi, mnogo puta će vam značiti da razmislite o tim funkcijama koje učestvuju u glavnoj funkciji, koje komponuju tu našu glavnu funkciju i da vidite koje su njihove brzine. Dakle, ona koja je funkcija brža, ona će mnogo više uticati na priraštaj naše funkcije. Da se vratimo na zadatak. Ovaj zadatak može najbolje da se uradi, recimo, ima više načina se reši, ali možda je najlakši primjenom L'Hopitalovog pravila, tako što ćemo veštački napisati da je ovo x, da li je to ovdje malo da, znači x možemo da napišemo kao u obliku dvojnog razlomka, kao 1 kroz 1 kroz x. Ili ovako kažemo u obliku dvojnog, 1 kroz 1 pa 1 kroz x, to je isto, tako da, ili da kažemo 1 kroz x, tako da ovdje možemo da kažemo za x da je
dole u razlomačku crtu i menjacu 1 kroz x, a ovdje nam ostane ln x pa na kvadrat. 1 kroz x, kada x teži nuli, to bi bilo kao da je oblika 1 kroz 0. A 1 kroz 0 je beskonačno. Znači, dole bismo, kada x teži 0, imali plus beskonačnost. Gore opet imamo ln x, kada x teži 0, po gledajući grafik funkcije, kada x teži 0, ln teži minus beskonačnost. Ali s obzirom da je to na kvadrat, bit će i tu plus beskonačno. Dakle, praktično imamo da je ovaj limes oblika da je u pravcu plus beskonačno, da je u imenjocu minus beskonačno. I onda primenjući L'Hopitalovo pravilo možemo da nađemo izvod našeg pravca, izvod našeg imenjoca. Limes kada x teži nuli od ln x na kvadrat pa izvod od toga kroz 1 kroz x pa izvod. To je dalje jednako limes kada x teži nuli od izvod od ln x pa sve to na kvadrat je 2 puta ln x i puta izvod od ln x kroz izvod od 1 kroz x je minus 1 kroz x na kvadrat. Dakle, 1 kroz x može se napiše kao x na minus 1. Pa da se nađe izvod od njega, to bi bilo minus 1 puta x na minus 1 minus 1. I kad se malo to sredi, to je minus 1 kroz x na kvadrat. To je dalje jednako limes kada x teži nuli. 2 ln x puta izvod od ln x je 1 kroz x, to je tablični izvod, i ovdje imamo minus 1 kroz x na kvadrat. Sada možemo ovdje skratimo x i kvadrat i dobijemo da je to dalje jednako limes kada x teži nuli od 2 ln x kroz minus 1 kroz x. Sada minus 1 kroz x kada x teži nuli je praktično oblika minus 1 kroz 0. 1 kroz 0 je beskonačno i plus ovaj minus bit će minus beskonačno. A ovdje imamo ln od 2 puta ln od x, a x teži nuli, što znači da taj naš ln teži minus beskonačnosti, pa ćemo gore imati 2 puta minus beskonačno. To je minus beskonačno, pa ćemo ovdje imati oblik u pravcu da je minus beskonačno, u imenjocu minus beskonačno, i opet kada imamo razlomak oblika minus beskonačno, opet možemo premijeniti L'Hopitalovo pravilo. Dakle, to je jednako limes kada x teži nuli od 2 ln x izvod kroz minus 1 kroz x izvod. To je dalje jednako limes kada x teži nuli. Dvojka može da se izvuče iz izvoda, to je konstanta, ne utiče na ovu vrednost izvoda u zagradi. 2 puta izvod od ln x 1 kroz x, ovaj minus može se izvući iz izvoda, a izvod od 1 kroz x je minus 1 kroz x na kvadrat. Dakle, to je jednako limes kada x teži nuli, 2 kroz x, minus i minus daju plus, pa će biti 1 kroz x na kvadrat. Dvojku x skratimo i to nam ostane da je limes kada x teži nuli 2 kroz 1, 1 kroz x, spoljašnji s spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, to je dalje jednako limes kada x teži nuli spoljašnji sa spoljašnjim 2x, unutrašnji s unutrašnjim 1 puta 1 je 1, dakle ostane nam samo 2x, a limes od 2x kada x teži nuli je 0. Dakle, dobili smo da je ponašanje naše funkcije u nuli takvo da je prednost jednaka nuli. I da vidimo sada ponašanje naše funkcije u plus beskonačnosti. Dakle, da nađemo limes kada x teži plus beskonačno od f od x. To je dalje jednako limes kada x teži plus beskonačno od x ln x pa na kvadrat. Sad tu je situacija veoma jasna i veoma čista kada
x teži beskonačnosti, onda ovo x teži beskonačnosti. Sad ću pisati neku stvar koju možda i ne bi trebalo pišiti na ispitu. Dakle, ovo x, ono teži, mada možda i ovako. Ovo x, da kažemo da teži plus beskonačnosti, isto i ln x teži plus beskonačnosti. Pa opet, kad to dignemo na kvadrat, to je beskonačno na kvadrat. Pa beskonačno puta beskonačno na kvadrat je opet beskonačno. Dakle, rezultat je plus beskonačno. I šta smo ovdje dobili? Već možemo, mogli smo i kod domena naše funkcije da krenemo da crtamo grafik. Malo sam zakasnio, ali možemo i sad. Dakle, s obzirom da je domen od nule do plus beskonačnosti, zapravo nas ne zanima uopšte levi deo. Ovaj, kada je x manje od nule, nego samo ovaj desni deo. I imamo kod nas da je, kod naših asimptota, kada x teži nuli, da je vrednost tog preraštaja nula. I kada x teži plus beskonačnosti, znači kada x teži plus beskonačnosti, ovdje je bilo kada x teži nuli, onda je i y nula. A kada x teži beskonačnosti, onda je y negdje u beskonačnosti. Znači, stavimo ovdje. Znači, kada je nula, onda bi bila negdje tu funkcija. Kada je u beskonačnosti, ona je tu. Isto da napomenemo za asimptote. Ovdje smo imali da limes kada x teži nuli, da je nula. Znači, tu nemamo niti horizontalnu, niti vertikalnu asimptotu. Ovdje kad x teži plus beskonačnosti, da je plus beskonačnost, opet to nije ni horizontalna ni vertikalna asimptota. Recimo da smo imali slučaj da limes kada x teži nekom broju, ovdje u ovom slučaju bilo nula, da smo dobili da je to plus ili minus beskonačnost, to bi nama bila vertikalna asimptota. A da smo imali obrnutu situaciju, recimo da limes kada x teži plus beskonačnosti ili minus beskonačnosti, da od f od x smo zaboravili, od f od x, da dobijemo neki broj, onda bi to bila naša horizontalna asimptota. Međutim, mi ovdje nemamo ni horizontalnu, ni vertikalnu asimptotu. Ovdje bi vertikalna asimptota izgledala kao y jednako taj broj ovdje. To bi bila naša vertikalna asimptota, a kod horizontalne bi bilo da je x jednako broj. To bi bila horizontalna asimptota. Dobro. I možemo isto da vidimo, pošto nemamo ni vertikalnu ni horizontalnu, da li imamo kosu asimptotu. Obično se horizontalna, da, ne obično nego uvek horizontalna i kosa asimptota isključuju jedna drugu, ali na određenom, tako da kažem, definisanom delu funkcije. Nekad se može desiti da sa jedne strane funkcije postoji horizontalna, ali sa druge strane funkcije da imamo kosu. Dakle, one se isključuju na istom delu, ali ne mora globalno da znači da se isključuju na funkciji, mada u većini zadataka koje dobijete, one će biti koncipirane tako da se horizontalna i kosa asimptota isključuju. Kako se nalazi kosa asimptota? Znamo da kosa asimptota ima svoj jednačin y jednako kx plus n, pri čemu bi se k nalazilo kao limes kada x teži plus ili minus beskonačnosti od f od x kroz x, a n bi se nalazilo kao limes kada x teži plus ili minus beskonačnosti od f od x minus k puta x, gdje k nalazimo iz ovog izraza. Da vidimo da li ovdje imamo kosu asimptotu, k bi ovdje bilo jednako limes kada x teži plus beskonačnosti, pošto minus beskonačnosti naša funkcija nije definisana, od f od x, da vidimo gdje je naša funkcija x od ln x pa na kvadrat kroz x, to je dalje jednako, x i x možemo skratimo i dobijemo da
limes kada x teži plus beskonačnosti od ln od x na kvadrat, a ovo znamo da teži plus beskonačnosti, pa plus beskonačnost na kvadrat je opet nešto što teži plus beskonačnosti, pa je limes od toga kada x teži plus beskonačnosti plus beskonačno, što znači da je vrednost našeg k beskonačna, tako da nemamo ni kososimptotu. Dakle, u ovom slučaju nemamo ni horizontalnu, ni vertikalnu, ni kososimptotu. Da kažemo, nema kososimptotu. Sada ćemo raditi tačku 3, koja se zove nule i znak. Dakle, ovdje u ovoj tački nam je bitno da vidimo kada je funkcija pozitivna, kada je funkcija negativna i kada funkcija ima nule. Da možemo kažemo da će naša funkcija biti jednaka nuli, odnosno f od x jednako nuli, ako i samo ako je naša ta funkcija x ln x na kvadrat jednako nuli. Kako se sad rešava ovaj zadatak? Dakle, imamo proizvod dve funkcije. Kažemo proizvod dva broja da banalizujemo. Kada pomnožimo ta dva broja, jedini način da proizvod bude jednak nuli je ili da ovaj prvi činilac bude jednak nuli, ili da ovaj drugi činilac bude jednak nuli. Tako da ovo će biti jednako nuli, dakle, ili kada je x jednako nuli, ili kada je ln od x na kvadrat jednako nuli. Ovo je već rešenje x jednako nuli praktično pronađeno. Sada malo da poradimo na ovome da nađemo i rešenje ove jednačine. Možemo da korenujemo i dobijamo koren iz ln x pa na kvadrat je samo ln x, da je jednako koren iz nule je nula, pa možemo, želimo oslobodimo ovog ln, množimo sa e, dižemo na stepen praktično, pa će biti to e na ln x, da je jednako e na nulti, a e i ln se krate, ostaje nam samo x, da je jednako e na nulti je 1. I dobijemo da je x jednako 1. Dobro, to bi bilo što se tiče naših nula funkcije. I da vidimo za znak. Kada je f od x veći od nule? F od x je veći od nule, ako i samo ako je x ln x, pa sve to na kvadrat veći od nule. E, da bi naš ovaj izraz bio veći od nule, da bi ova naša funkcija bila veća od nule, potrebno je da ova oba činioca budu ili istovremeno oba pozitivna, ili da budu oba negativna. Hajde da vidimo kada to može se ispuniti. Ako pogledate ovu funkciju ln x, pa sve to na kvadrat, ona će uvek biti pozitivna. Zašto? Zato što svaki broj, bilo koji, da li je pozitivan, da li je negativan, kada dignete na kvadrat ili na neki parni stepen, na stepen 2, 4, 6 i tako dalje, ta funkcija će uvek biti pozitivna. Dakle, ovo ln x pa na kvadrat je nama uvek veće od nule. Znači, to ono nikad ne može da bude negativno i ovaj slučaj da oba budu negativna nam praktično otpada. Ostaće nam samo slučaj da oba budu pozitivna. Onda potrebno je da ispitamo kakvo je ponašanje naše funkcije x. A mi smo našli da je naša funkcija definisana na domenu od 0 do plus beskonačnosti. Pa x je od 0 do plus beskonačnosti pozitivan. Tako da je x uvek pozitivan. I ovdje imamo situaciju, to može i da se crta tablica. Obično se crta tablica kod nalaženja nula i znaka, međutim ovdje zbog specifičnosti našeg zadatka čak i ne moramo to da radimo. Ovdje ubacujemo vrednosti domena naše funkcije, domen je nula i plus beskonačno. Dakle, to su nam jedine dve tačke, ovdje ne treba da se
ispunjava. Ubacimo ovde funkciju x, ovde ubacimo funkciju ln x pa na kvadrat i ovde ubacimo naš rezultat. X je od 0 do plus beskonačno uvek pozitivna, ln x pa sve to na kvadrat je uvek pozitivna, pa i naš rezultat znači da će funkcija naš uvek biti pozitivna, odnosno da neće postojati ni jedna vrednost te funkcije koja će ići ispod x ose da bude negativna. I ja sam malo, kao što se sećate, početka rada ove funkcije, zaboravio da odmah kako radim funkciju, odmah i krenem da paralelno sa tim crtam i grafik funkcije, pa sam zaboravio kod domena da odmah krećem u iscrtavanju funkcije. Dakle, uvek kada nađete domen kod one naše prve tačke, da je domen je bio od 0 do plus beskonačnosti, odmah okraničite tu funkciju i kažete, pošto domen ide od 0 do plus beskonačnosti, ne želim da gledam ovaj deo, taj, on za nas više ne postoji, nećemo da ga gledamo, nego ćemo gledati samo od 0 do plus beskonačnosti. Lakše će nam biti i za crtanje slike. S druge strane, u drugoj tački smo videli da kada x teži, limes kad x teži nuli, da će y isto biti jednako nuli, a kada x teži plus beskonačnosti, da će i y težiti plus beskonačnosti, pošto smo dobili te limese kada x teži plus beskonačnosti, da y teži plus beskonačnosti, kada x teži nula, onda zapravo je i y nula. Sada smo ovde dobili da su nule u nuli. Dakle, da ova funkcija u za x jednako nula ima nulu i da ima nulu za x jednako 1. Recimo ovde stavim. Dakle, to su dve naše nule funkcije. I da vidimo znak. Znak je takav da je naša funkcija uvek pozitivna. Dakle, svuda od nule do plus beskonačnosti naš y će biti pozitivno, nikad neće biti dole negativno. Što znači da mi čak možemo i ovaj deo gde bi funkcija potencijalno mogla bude negativna da isključimo i praktično ćemo posmatrati samo ovaj deo naše funkcije, ovaj deo našeg grafika što se tiče naše funkcije i tu ćemo iscrtavati kako izgleda naš grafik. Treća tačka je bila nula i znak i sad idemo na četvrtu tačku koja može da se nazove prvi izvod, kraće narodski rečeno ili duže, evo kako bismo mogli da formulišemo, kažemo monotonost i ekstremne vrednosti. Monotonosti i ekstremne vrednosti. Dakle, u ovoj tački želimo da nađemo prvi izvod naše funkcije. Funkcija koja nam je data, da ispitamo tok i da skiciramo grafik, je x ln na kvadrat x, a prvi izvod bi bio izvod te funkcije, dakle izvod od x ln na kvadrat x pa izvod. To bi dalje bilo jednako, s obzirom da ovde proizvod x i ln na kvadrat x, mi bismo to kao nalazili kao izvod proizvoda, izvod prvog puta drugi plus izvod plus prvi puta izvod drugog. Ajde ovo je ln x pa ovako na kvadrat da napišem da bude lakše, pa izvod od toga. To je dalje jednako, izvod od x je 1, 1 puta ln na kvadrat x prepisujemo, plus x prepisujemo, puta izvod od ln na kvadrat x je 2 puta ln x i puta izvod od ln x. To je dalje jednako, 1 puta ln na kvadrat od x je samo ln na kvadrat od x, plus, ovo mogu lepše napišem, ajde kao 2 puta x, puta ln x, a izvod od ln od x je 1 kroz x. Pa je to dalje jednako. Trudim se da ispišem ovo što lepše, da vas ne zbunim
Elena 2x plus, ovo lepo da napišemo kao 2 puta x puta 1 kroz x, dakle 1 kroz x ću staviti ovde, i puta ln x. Pa onda ovo x i ovo x možemo skratimo, ovde ostane 1, ovde ostane 1, i to je na kraju ln na kvadrat od x plus ln, plus 2 ln x. Dobro. E, sada da vidimo, možemo recimo da izvučemo zajednički iz ova dva ln x, a u zagradi će ostati ln x plus 2. I potrebno je naći kad je ovaj naš prvi izvod jednak nuli. Dakle, ovaj prvi naš izvod jednak nuli, f prim od x jednak, mogu sam ovo da kažemo iz ovu funkciju da f od x, da bude malo, ili kažemo ovde f prim od x, da bude malo nekako lepši zapis. Prvi izvod je kada je on jednak nuli. On je jednak nuli ako i samo ako ovo ovde što smo dobili je jednako nuli. Dakle, ako i samo ako ln x puta ln x plus 2 jednako nuli. Dakle, namerno sam ovaj oblik koji smo dobili organizovao tako da dobijemo, da ga rastavimo na činioce da bismo što lakše mogli da rešimo jednačinu i da nađemo nule. Dakle, ovo puta ovo da je jednako nuli, to bi bilo samo moguće kada je ovo jednako nuli, a ovo je različito od nule, ili ovo je različito od nule, a ovo je jednako nule. Dakle, prva opcija nam je da je ln od x jednako nuli, ili da je ln od x plus 2 jednako nuli. Ovde, da dignemo na eksponent, bit će e na ln od x jednako e na nulti, ovo se skrati, dobijemo da x jednako e na nulti je 1. Dakle, dobili smo nulu prvog izvoda, jednu da je 1, da vidimo kod ovog drugog izraza šta dobijemo, minus 2 prebacujemo sa desne strane, pa je ln x jednako minus 2, opet dižemo na e, pa će biti e ln x jednako e na minus drugi, skraćemo x jednako e na minus 2, ili ja kažemo 1 kroz e na kvadrat. Može, kažemo x jednako 1 kroz e na kvadrat. Sad kad smo našli x-ove, da nađemo y u tim tačkama. To u većini slučajeva na različitim fakultetima i višim školama je možda i nepotrebno, ali ajde ipak da nađemo jer nam utiče na lepo crtanje grafika. Neko to ni ne traži, nego proizvoljno se recimo otprilike pretpostavi gde bi moglo da bude y, ne mora baš toliko se precizira. Ovde recimo za x jednako 1 da vidimo koliko je y. Možemo kažemo y od 1 ili da kažemo f od tačke 1 bi bilo kada u ovoj našoj funkciji svuda gde vidimo x pišemo 1. Dakle, to je naša funkcija koju inicijalno ispitujemo, tražimo grafi te funkcije. 1 puta ln od 1 pa na kvadrat. To je dalje jednako. 1 puta ln od 1 je 0, 0 na kvadrat je 0, znači to je jednako 1. Dakle, f od 1 je jednako 1. Imamo tačku u kojoj je prvi izvod jednak nuli, koja je sa koordinatama 1, šta lupamo ovde, 1 puta 0 na kvadrat je 0. Svašta. Znači, 1 puta 0 na kvadrat je 0, 1 puta 0 je 0. I ovo je prva tačka našeg lokalno, u kojoj je izvod jednak nuli, da vidimo za ovu drugu tačku, isto u ovu funkciju stavimo umesto x-a 1 kroz e na kvadrat, i menjamo svuda gde vidimo x, pišemo 1 kroz e na kvadrat puta ln od 1 kroz e na kvadrat pa na kvadrat.
to je dalje jednako. Jedan kroz e na kvadrat, ovo možemo napišemo kao ln e na minus drugi pa na kvadrat. To je dalje jednako 1 kroz e na kvadrat. Ln i e se krate, ostane samo minus 2 pa na kvadrat. Minus 2 na kvadrat je 4, pa puta ovo 1 kroz e na kvadrat bit će samo 4 kroz e na kvadrat. Tako da je druga naša tačka u kojoj je prvi izvod jednak nuli, tačka 1 po x koordinati 1 kroz e na kvadrat, po y je 4 kroz e na kvadrat. Dobro. Da vidimo sada kada je naš izvod veći od nule, kada je manji od nule, kada je jednak nuli, to smo i našli. To bismo možda mogli tablicu da formiramo, pri čemu bismo ove tačke izabrali da nam budu pored tačaka našeg domena, tačke koje su interesantne za posmatranje, kod kojeg bi se desile određene promene. Dakle, posmatramo ovde prvu funkciju ln x, pa posmatramo ln x plus 2, obavezno uključujemo tačke našeg domena funkcija. Tačke našeg domena funkcije su 0 i plus beskonačno, a pored njih uključujemo i one tačke koje su, u kojima prvi izvod ima 0. Dakle, ima u jedinici i u 1 kroz e na kvadrat. Sada vidimo koliko nam je to 1 kroz e na kvadrat. Mi znamo da je e približno 2,72, da kažemo, 2,7, pa može, kada ovako skiciramo funkcije, ispitujemo tok, da još to aproksimiramo, recimo, na 3, da bude malo neprecizna slika, ne mora bude baš precizna, i ako bismo stavili da je negde blizu oko trojke, onda bi ovo x bilo kao 1 kroz e na kvadrat bi bilo kao 1 kroz 3 na kvadrat, a to bi bilo 1/9. Znači, prvo bi išla tačka 1/9, pa bi išla tačka 1. Kažemo ovde ta tačka 1/9, ali neću pisati 1/9, nego ću pisati 1 kroz e na kvadrat, a ovde će biti tačka 1. Dobro. Ln x je takva funkcija koja je ln x koja je do nule negativna, od nule do jedinice je negativna, ispod x oseje, znači negativna, a od jedinice pa do plus beskonačnosti je pozitivna. Znači ona je do jedinice negativna, a od jedinice nadalje do plus beskonačnosti je pozitivna. Sa druge strane, kada smo rešavali ovo ovde ln x plus 2, mi opet imamo situaciju da je ona negativna do negde, negativna je do te nule svoje, našli smo da je ta nula u 1 kroz e na kvadrat. Ona je dotle negativna, a sve nadalje je pozitivna. Znači, to bi praktično bila ista, bi bila kao i funkcija ln x, samo što ovde ne bi bila jedinica, nego bi bilo 1 kroz e na kvadrat. I onda je potrebno da nađemo znak, rezultat, to je bi bio, kažemo, minus i minus daje plus, minus i plus daje minus, plus i plus daje plus. I kakav je naš prvi izvod? Prvi izvod je takav da gde je funkcija, osim tebo obrnuto, ovde da bude, da, ovde bude f' od x, a ovde bude naš rezultat. Naš rezultat je takav da gde je pozitivan prvi izvod, tu funkcija raste, gde je negativan, tu funkcija opada, i gde je pozitivan, tu funkcija raste. Ovde kad imamo rast, pa opadanje funkcije, dešava se da imamo lokalni maksimum. I taj naš lokalni maksimum je u tački koja ima koordinatu po x 1 kroz e na kvadrat, a po y je 4 kroz e na kvadrat. I ovde imamo u tački 1 lokalni minimum, kažemo ovde minimum,
ovdje maksimum, malo natrpavam sliku, ne znam koliko će se vidjeti, minimum, u tački sa x koordinatom 1, a sa y koordinatom 0. I možemo da nastavimo sa ucrtavanjem našeg grafika, dakle, kada imamo 1 kroz n kvadrat, da kažemo da je to neka 1/9, znači ovdje 1, 1/9 bi bila možda ovdje negde, po x, po y bi bilo 4 kroz n kvadrat, dakle to bi bilo kao 4/9, ako bismo ovdje po y stavili da je recimo 1, 4/9 bi možda bile ovdje, znači kažemo da je ova tačka, malo sam ovdje sliku napunio sa ovim nekim, dakle ako ova tačka bude 1 kroz n kvadrat, a ova tačka da bude 4 kroz n kvadrat, onda je ta tačkica u kojoj funkcija dostiže lokalni maksimum, a lokalni minimum se dostiže u tačkici koja kao x ima koordinatu 1, a kao y ima koordinatu 0. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Dakle, našli smo prvi izvod ove funkcije, našli smo kad je funkcija jednaka nuli, kad je veća, kad je manja, našli smo lokalni maksimum i lokalni minimum i ucrtali značajne tačke na našem grafiku. Sada, to je bila četvrta tačka, sada želimo da pređemo na petu tačku. Peta tačka je drugi izvod. Ili da kažemo malo stručnije, konveksnost. I prevojne tačke. Mada može bude i konkavnost i prevojne tačke. Kažemo konveksnost, konkavnost i prevojne tačke. Dakle, da bismo našli za početak drugi izvod, potrebno je naći izvod prvog izvoda. Dakle, f sekundum od x jednako je da nađemo prvi izvod, pa da gdje smo ga rešili, pa da nađemo drugi izvod od njega. Sad mi smo našli prvi izvod ovdje i malo ga sredili da bude ln x puta, pa u zagradi ln x plus 2. Kada tražite drugi izvod, uvek izbjegavajte ovakve oblike gdje imate neko puta, jer će vam zakomplikovati račun kod nekog malo komplikovanijeg primjera od ovog. Može se desi da se razbijemo od računanja, zato što smo uzeli ovaj malo teži oblik. Mnogo je lakše vratiti se jedan korak unazad i uzeti ovaj oblik. Zašto? Zato što imamo ovdje zbir dve funkcije i veoma lako može da se nađe izvod, mnogo lakše se nalazi izvod od zbira dve funkcije nego od proizvoda. Tako da uzet ćemo ovaj oblik i iz njega ćemo naći izvod. Dakle, ln na kvadrat x plus 2 ln x, pa izvod od toga. Dobro. Sklonim da ne smeta. Tu je dalje jednako. Izvod od ln na kvadrat x plus izvod od 2 ln od x. To je dalje jednako. Izvod od ln na kvadrat od x je 2 ln x puta izvod od ln x plus dvojka, može se izvuče iz izvoda, ostaje nam samo ln x, izvod od ln x je 1 kroz x. To je dalje jednako, 2 puta ln x, izvod od ln x je 1 kroz x i plus ovo, ajde da napišemo 2 puta 1 kroz x. To je dalje jednako, sad želimo ovo lepše zapišem tako što ću ovo 1 kroz x malo da izbacim da bude ovdje kod ove dvojke ispred ln-a. To je bilo 2 puta 1 kroz x, ln x plus 2 puta 1 kroz x. I sada možemo da izvučemo nešto zajedničko ispred zagrade. Dakle, kada rešavamo
prvi ili drugi izvod, uvek trebamo se trudimo da konačno rešenje predstavimo kao proizvod nekih funkcija, proizvod nekih činilaca. Dakle, ovde možemo da izvučemo zajedničko 2 puta 1 kroz x, ili bih ja to napisao kao 2 kroz x, a u zagradi će nam ostati, odavde kad to izvučemo, ostaće nam ln od x, a ovde kada izvučemo, ostaće nam jedinica. I to možemo, ajde da napišemo, bude baš onako lepo, kao 2 puta u zagradi ln x plus 1 kroz x. I potrebno je naći znak ovog našeg izvoda za početak, da vidimo kada je naš drugi izvod jednak nuli. Kada je naš drugi izvod jednak nuli? On je jednak nuli samo kada je 2 puta pa u zagradi ln x plus 1 kroz x jednako nuli, a to će biti u slučaju samo kada je ovo naše, da kažemo, ln od x plus 1 jednako 0, jer po ovoj način možemo da pomnožimo sa x, pa će se x izgubiti, možemo podelimo sa 2, pa će se dvojka izgubiti, ostane nam samo ln x plus 1 jednako 0. Ja sam ovaj korak malo požurio. Dobro, sada malo rešimo ovu jednačinu, ln od x, odnosno ne malo, nego u potpunosti da rešimo. Ln od x jednako ovo plus 1, kada prebacimo sa desne strane, bude minus 1. Dignemo na eksponent, e na ln od x jednako e na minus 1. Ovo skratimo, x će biti jednako e na minus 1 je 1 kroz e. Sada kada dobijemo to x, možemo da nađemo i y, obično na većini fakulteta i škola to i ne mora se uradi, nego onako odokativno nacrtate kada crtate grafik funkcije. Možda to malo je kao dodatan problem, dodatna komplikacija, kao ja još i ovo mora da radim, zašto mora to se radi, ajde da se izbegne, ali ajde da uzmemo to da uradimo, da ubacimo to naš x u našu inicijalnu funkciju koju tražimo, a to je x ln x pa na kvadrat, f umjesto x ubacujemo 1 kroz e, to će biti jednako umjesto x svuda, ovdje pišemo 1 kroz e, dakle 1 kroz e, ln 1 kroz e pa na kvadrat, to je dalje jednako 1 kroz e puta ln e na minus 1 pa na kvadrat, ln je može skrati, ostanem samo 1 kroz e puta minus 1 pa na kvadrat, to je dalje jednako, minus 1 pa na kvadrat je 1, pa će ostati 1 puta 1 kroz e, odnosno to je samo 1 kroz e. Dakle, dobili smo da je ta naša tačka u kojoj drugi izvod je jednak nuli, oblika 1 kroz e sa koordinata x i koordinata y su 1 kroz e. Ovde sada potrebno da vidimo i kada drugi izvod je veći od nule i kada je drugi izvod manji od nule. Opet posmatramo ovu funkciju, dakle da vidimo kada je to 2 puta ln od x plus 1 kroz x, kada je to veći od nule. Sada ako pogledamo naš domen, gdje smo ga smestili, naš domen je od 0 do plus beskonačno, a x je od 0 do plus beskonačno uvek pozitivno. Dakle, ovo će nama biti uvek veće od 0. I potrebno je samo da vidimo kada je ln od x plus 1 veće od 0. Ovo treba uzagrati. Kada je ovo ln od x plus 1 veće od 0, da bi ovo ukupno bilo veće od 0. Dakle, kad imamo količnik nekoliko brojeva, to malo sam sad požurio sa ovom svojim radom pre nego što sam dao malu diskusiju oko ovoga, kada imamo neku razumačku crtu, obično ćete imati kod drugog izvoda, pa i kod prvog u zavisnosti od zadataka situaciju da vam se pojave neki razlomci.
potrebno je da ako želimo da nam bude trg izvod veći od nule, da imamo situaciju da nam iznad razlomačke crte bude pozitivan broj i ispod razlomački pozitivan, dakle prelaci menjali su pozitivni, ili da oba istovremeno budu negativni. Jer pozitivan podeljen sa pozitivnim je pozitivan i negativan podeljen sa negativnim je negativan. Dvojka je ovdje konstanta i dvojku, čim imate dvojku ili tako neku konstantu, znači slobodno možete da je izbacite iz posmatranja jer je ona ne utiče na znak. Ali da imate minus 2, opet bi ta dvojka bila izbačena, ne bi se gledao znak, ali taj minusčić bi uticao na znak. Dakle, praktično sve ovdje što se desi, ako imate minus, on obraća znak celog ovog. Ali mi imamo ovdje sreće da je plus 2, tako da tu plus dvojku uopšte ne gledamo, nego gledamo kakva je situacija sa ln x plus 1 kroz x. X je uvek veći od nule. Zašto? Zato što nam je domen od 0 do plus beskonačnosti, a naša funkcija x je uvek pozitivna. Mislim, kada je x pozitivno, onda je y uvek pozitivno kod te naše funkcije y jednako x, s obzirom da nam je dole taj menilac pozitivan, onda i ovaj brojilac mora bude pozitivan. Pa postavimo pitanje kada je ln od x plus 1 veći od nule, to je slično, svodi se na ovo kao kad smo tražili kada je jednako nuli, svešće se da je x veći od 1 kroz e, ali ajde možemo da ga rešimo. Dakle, ln od x je veće plus 1 kada prebacimo sa desne strane, bit će minus 1, e ln x veće od e na minus 1, x je veće od 1 kroz e. Dakle, ovo će biti pozitivno kada x veće od 1 kroz e. I onda možemo da formiramo neku tablicu. Gledamo koje su nam značajne tačke. Značajna tačka nam je 0 i plus beskonačno. Obavezno kada gledamo ove tablice, prvo što uradimo je da gledamo domen naše funkcije, a drugo što uradimo je da gledamo gdje su nam nule drugog izvoda ako radimo tablicu vezanu za drugi izvod, ili gdje su nam nule prvog izvoda ako radimo tablicu za prvi izvod. Dakle, ovdje x je 1 kroz e, kažemo da je to ovdje 1 kroz e. 1 kroz e mi je možemo da približno smatramo da je 3, pa bi onda to 1 kroz e bilo približno kao 1/3. To čisto onako kruga naša procena da bismo otprilike znali, da bismo znali otprilike šta posmatramo i kada crtamo grafik da otprilike znamo gdje da stavimo te tačkice. Dakle, ovdje na ovu našu funkciju mogu da utiču dvojka, dvojka, imamo dvojku, ona nikako ne može da utiče, ali ako imate minus dvojku, taj minusčić bi uticao. Ajde, recimo, da vas ne bi zbunjivao, da napišem ovdje dvojku, pa za drugi put da znate da je recimo bila minus dvojka, ona bi uticala na znak tako što bi svuda uvek bilo minus. Ali s obzirom da je plus dvojka, to je uvek plus. Ali, kažem, čim je plus dvojka, ne morate to uopšte napišete. Onda imamo x, za x smo rekli s obzirom da je domen od 0 do plus beskonačno, to je uvek pozitivno. Imamo ln x plus 1, za koje smo rekli da bi to ono bilo veće od 0, x mora da bude veće od 1 kroz e. Dakle, od 1 kroz e do plus beskonačno je pozitivna, a pre toga je negativna. To je funkcija ln x plus 1. I onda drugi izvod je takav da je plus plus minus daje minus, plus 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 daje plus. Dakle, plus i plus daju plus, pa taj plus sa ovim minusom daje minus. Sada rezultat je takav da kada je drugi izvod pozitivan, funkcija se smeje, a kada je negativan, pa drugi izvod, funkcija plače. Odnosno, ovdje funkcija konveksna kad se smeje, a kad plače, funkcija je konkavna.
И овде из прелаза из конкавности у конвексност имамо превојну тачку. Превојна тачка. Или тачка превоја. И то би била ова тачка са координатама 1, 1. И сада можемо да довршимо наш график функција. Dakle, bitno je da obeležimo tu našu prevojnu tačku. Prevojna tačka bi bila 1 kroz e, 1 kroz e. To bi bilo... Da vidimo... Možemo smatramo da je to kao jedna trećina, jedna trećina. Pa ako smo uzeli ovde d od 0 do 1, jedna trećina... Hajde, neka bude ovde... Ne mogu baš zbog ovog... Malo sam tu šarao, neka bude da je ovo 1 kroz e, više da liči na jednu polovinu nego na jednu trećinu, ali nema veze. I ovde recimo jedna trećina je manja od, da, manja je od ovoga, ovo bi bilo kao 4 devetine. I tu bi bila ta naša prevojna tačka. I to bi bilo to, samo nam je ostalo da u potpunosti nacrtamo grafik naš funkcije. Još jednom da ponovimo, kada smo crtali ovo, domen nam je rekao da funkcija je definisana od 0 do plus beskonačnosti, tako da ovaj deo smo ukinuli, ne posmatramo ga. Nije parna, neparna i periodična. Pod 2 smo imali asimptote. Limes kad x teži 0 je 0, to je ova tačka, kad teži plus beskonačnosti, to je ovde negde. Kad x teži beskonačnosti, da y teži beskonačnosti, onda smo imali da su nule u nuli i jedinici, ucrtane su, i imali smo tablicu za prvi izvod i ta funkcija raste od 0 do 1 kroz e na kvadrat. To je ova tačkica, jel tako, 1 kroz e na, da, dotle raste, a, da, dotle raste, i, a zatim da opada do jedinice, pa onda opet raste. A da vidimo da li je konveksna ili konkavna, dakle, ona je... do 1 kroz e je konkavna, a nadalje je konveksna. 1 kroz e je ovde, dakle dotle je konkavna, a nadalje je konveksna. Znači, kažemo, raste do ovde i konkavna. Znači, crtamo ovako. I dalje je konkavna do ove tačke, a opada, znači opada od 1 kroz e na kvadrat do 1. To smo prvim izvodom dobili. I dalje je konkavna do ove tačke. Znači, do ove tačke konkavna i onda prelazi ovako u konveksnost i nastavlja ovako da ide ka plus beskonačnosti. Dakle, još jednom, funkcija je, dobili smo u drugom izvodu, da je do 1 kroz e. Nacrtali smo da je ovde od 0 do 1 kroz e, od 0 do 1 kroz e je ona konkavna, znači ona je konkavna, a od 1 kroz e do plus beskonačno je konveksna. Dobro, a prvi izvod nam je dao da nam je funkcija da raste do ove tačke 1 kroz e na kvadrat 4, jednako raste, do jedinice opada i opet nadalje raste. Ovde je prevojna tačka, a ove dve tačke su tačke minimuma. To bi bilo to što se tiče ovog grafika funkcije. Hvala na pažnji.